Dajte ljudi, i danas sam sa Anjom. Zdravo, ako me čujete, naravno. I danas igram u Roblox, možda me vidite. Čekajte da nađem samo Voju. A me čuje Voje? Da, čujete. Voje, koji ćemo? Ajde opet ova sezona, ne znam što. Da, skičo. Da ću baš da znaš, ali ajde. Da barem ovaj pogleda. Ja sam ovdje kod vatice. A dobro, krećemo. Samo nemoj da ja budem ubica, znači možeš Vojo ti da budeš. Jes, jes. Ti si ubica! A molim te, nemoj mene da ubiješ, palim te. Okej. Preklinjem te. Okay. Inače, Anja je tri puta bila killer. Meni je ovo... Joj! A, to sam ja, ne brini se. U redu. Kako si me prepao, majko mu, ne znam što. Vojo, vidjela sam ih, dođem ovamo. Va, izvini. Ali samo reaguje. Ovamo! Našla sam jednog. Ovamo, Vojo! Jurim nekog sad. Vojo, ovamo! Dobro. Tamo ima ih. Brate, petoro ih ima. Dobro. Ne. Vidiš šta je sad uradio. Sasi. Zato im pomažeš.